Šta pričate? Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Maša. Lajkujte, subscribe-ujte se, uključite ono zvono. Jesi ti sve zna će ovo naši drugari da vide? Budi normal. Obavezno me zapratite na Instagramu. Ovdje. Mnogo se kreni, Maša. Kreni! Sa mnom su tu Tamara i Mija. Instagram. Ja tebe mnogo volim. Normalno. Budi. Sa nama su tu Mija, moja sestra. Njen Instagram će biti ovdje. E, ovdje je Tamara, moja polusestra. Čisto zato što je znam od rođenja. Njen Instagram ovdje. A to je Anastazija. Njen Instagram će tu biti, tu ne. Anastasija je danas iza kamere i ona vodi računa da mi je i Tamara ne veruje ili nešto slično. Aljava, seljačino! Počnimo! Čekaj. Sorry. Ovako, napravila su sljedeće. Ovo je taster. Ona ovo moraju da uzmu i da odgovore na pitanje. Na svako uzimanje tastera i tačan odgovor daje se 100 bodova, a kada uzmete taster i odgovorite netačno, mislim, oduzima se 50 bodova. Evo ga tablet na kome sam spremila pitanja. Da smislim pitanja, pomogli su mi pratioci sa Instagrama. Počnimo. Spremna? Pa, ne baš. Kada pročitam pitanje, onda uzmate, okej? Prvo pitanje. Koja mi je omiljena životinja? Ja ću me zoveti biti. Ja isto. Ne. Konj. Opet oduzima 50. Da. Pa pogodim što ne znam. Ja znam koju životinju kažu. Čekaj. Ovo je najlakša životinja. Stalno pričaš da hoćeš nešto. Ono što ćeš rinima. Što rinija, kako se zove? Kako se zove, čuti? Onaj gušter, znam na što misle. Ja znam, ali ja znam. Gušter! Ne, gušter je gušter! Okej, ali mi se računaju zato što sam rekla gušter. Dobiješ 50, a neki treba da dobiješ 100. Tako će. Okej, može. Koliko dugo treniram gimnastiku? Godinu i pol dana. Ne. Je li to tačno ili ne? A onda minus 50. Pa da, imam 0, ti minus imaš minus 50. A dobro, nemojte se slađati. Ne, čekaj, moram da radim se. Ajde. Pa nije tako sam. Pa požuri mi, ja nemamo cijel dan. Dve godine. Da. Sto godina. 50. Samo u glavu dobiješ 200. Imam li neki strah, fobiju, ako imam koju? Fobija od velikog prostora. Kako se to zove? Ne znam, agorafobija, tako nešto si. Agorafobija, da. Bravo, 100 bodova. Tamara, ti pripremi ruku! Pa nisam znala, mislim da su spalkovi. Tek mi ćemo nekom biti. Da. Ovaj vata u kući. Da. Koji mi je omiljeni predmet u školi? Muzičko. Minus 50. No, bežem. Priroda i društvo. Gde ćeš najgori predmet? Minus 50. Hvala Bogu. Pa koji je, reci? To sam je cao likovno. Pa je... Sad želim da te udarim. Nikako. Danas je badala mi kaže, ja sam mislim muzičko. Koliko pratilaca trenutno imam na TikToku? Čekajte, ste na TikToku, a koliko na Instagramu? Od prilike, ne slike, ne slike. Na Instagramu 23.000. Bravo, a sad na TikToku? A na TikToku 2400. Bravo, to je... Ja sam juče to gledala. Ja sam juče brala koliko ima plišenih igrača. Omiljen rekvizit od onih sa kojim se takmičim. Ne znam s čim se takmičiš. I se takmičiš čunjevi. Ne takmiči se čunjevi. Jao, beži bre! Beži bre, Sara! Lopta!
50. Vijača. Minus 50! Ma! Pa obruč! Obruč je! Pa htjela sam da kažem obruč! E. Sigurno nećete zvati. Super. Ni ti, ni ti. Omiljeni element iz gimnastike bez rekvizita. Panše. Šta je panše? Omiljeno piće. Voda? Minus 50! Ej, ja ne želim da odgovorim. Seđi na pomarač. E, odalji se malo, nema toga, tako da stojiš. Maš, hoćeš li? Omiljeno voće. Uvijek dole. Čekaj, ali al kao imam par... Ubrzajte ovo. Pa sto puta je stavila u story. Jeste realne vas dvije? Jabuka. Želim da kažem... Kruška. Minus. Grožđe. Dalje. Leto ili zima? Leto. Dobro. Šta sam u horoskopu? Rak, dupli rak! Aj, daj! Znam i podznak. Sto... Znam i, ali gledali smo podznak, Tamara i Ana. Gledali smo kineski znak, smo gledale malo pre. Tigar. Da, da. Država koju želim da posjetim. No. Rusija. Da, Arsta Bodova. Arsta Bodova, Arsta Bodova! Koliko imam medalja? Prilike ili... Pa nismo brojali tvoje medalje. Pa ja znam koliko pa sam imala prošli put. Ajde. 16. Ti probaj. Ne znam, brate. Eh, ovo je bilo trik pitanje. Zato što je nesreća da se medalje broje. Ni ja ne znam koliko. Broj patika. 35. Ti probaj. 35. Obe minus 10. Rekla si mi da nosiš 35, da ti se ti rolšuje 37. 37. Rolšula su mi 38. Ma, da. Porazila mi nuka u među vremenu, brate. Da dobijem na loto, šta bi uradila? No. Ajde. Kupila bi kuću. Ne, ne mi je bolje. Lupi nešto, ajde. Kupila bi doživotnu zaliku krem za sunce. Ovako, ti kuću jeste istina. Tonu životinja koja će staviti tu kuću i gajiti. Šta želim da budem kad porastem? Pa da mi je ovo ljučno. Ovo je prelogično pitanje. Moramo da dobro mislimo. Pa lako, prelogično je da kažemo... Što pomožete ja na drugu? Sam mi nije jasno. Iritantno si. No. Pa kao... Taksista. Minus 50. A, probaj ti... Gimnastičarka, crtica, balerina. Sve, ali šta još? Da prodaš pizzu. Što ste tako... Da dresiraš životinje? Veterina. Da. Ja sam voće, koje bi voće bila? Kruška! Kumkot. Nar. Pizka. Da kažem! Oduzmi nam 200! Dud! Želja. Da postaneš princeza kad porasteš. Pa mislim, to smo se... Minus 50, minus 50, da imam normalnu sestu. Brokoli ili krfil? Brokoli. Bravo. Izašla sam. Dobij ono lako. Kako ste? Ne znam odgovor. ja, ja
ja se osjećam divno, baš sam super. A ti? Pa, ja... Sočno. Aj, skoči. Ovo je bilo nagradno pitanje, ove dobijate 100 bodova. Da. Pa, valjda nisam više u minusu. I posledno pitanje također. Kako je bio ovaj video za vas, be? Obrotan. Povraćam. Također. U minusu sam... I? Ti si pomenila. Garantovano, ti si. Sudija, dođi vamo da nam... Pa sad, odavde, mislim, ja sam se pogubila pošto ste mnogo lupali, iskreno. Ali, Tamara, čestitamo Tamara. Bravo. Biće bolji sledeći put. Iritantna si. I ti. O, to je tako. Mala. Bitno je da su tvoje šiške na mesto tu. To je bilo to za ovaj video. Kao što sam rekla na početku. Lajkujte, subscribe-ite se, uključite zvonce. Vidimo se u sledećem videu.